ga. Bolje ja da se slonimo. Da. Nemoj da vučeš na oblo. Vodi Mikoviću. Idi s Mikoviću. Treba ja da je razdesao Kurca dođe sebe. Ubio bi te od Kurca. Tupo bi te Kurce po glavi da te opavim. Ubio bi ja Kurca. Da. Ali drugarci. Sve je. Kurac nema odšli. Stiga jedno se živi. Daj mi jeba sam od kada desna ima sad sve bombe. Bićeš mili posle mene. Ano. E, pitaću se jednog prilikom u mesta. Da li tolika jaja imaš? Znam šta ne bih trebala nikada uraditi. Šta? Morat ću da je raznesem za sam vremen, da im pokažem ja šta je kurec. Dobar. Ana, mogu da podimim zlatu u primit? Samo sam to htjela čuje. A bolje me vidiš? Ja to mogu? Evo čega, zato što bi ja isto koliko god želim i koliko govorim, nikad ne bi radila to zbog nas. To ne znači da ne možem.
Ajmo ruke!
Yeah.